da ćemo preživjeti do kraja ovog videa. Šta si radila? Šta si radila, re? Molim, 1800 dinara. Ćao ljudi, ja sam Lazar, ja sam Mića i ja sam Mila. I dobrodošli u naš novi YouTube video i danas radimo šta? Ukrašavanje novogodišnjeg stara. Ne znam da li primećujete po mom outfitu, ja nosim novogodišnje boje, nju nismo stigli da presvučemo. Ja sam golen, nisam ništa kupila. Ona je snežna pahulja zapravo, to je njena poenta. Uglavnom, danas ćemo otići do Tempa da kupimo sve ukrase koji su potrebni za stan. Do raznih nekih lokacija. Prelazimo u akciju, da? Da, idemo bez Mile, Andrej Dadilja najdraženiji u gradu, ostaje da je čuvak. I don't want a life for Christmas, there is just one thing I need. Make my wish come true, all I want for Christmas is you. Ono što smo zaboravili da kažemo jeste da mi imamo Jelku i sada smo se uputili ka Tempu da nađemo ukrase. Mislim da jedina osoba koju treba da zovemo u ovom trenutku jeste Jana Dačović, koja je u stanu da je odmah pokupimo i da ide sa nama da bira ukrase. Ovo je inače potpuno impulsivno, nismo uopšte znali da ćemo je zvati. Jelan, jebi ga, moram skrenem tako. Kreni. Pazi, pazi. Ne znam da će da nas puste da snimamo u gde god da idemo, Maxi, Tempo. Ali pobrinut ćemo se da ako nas ne puste da odemo i da ne platimo. Možda dok gledate ovaj video, ja sam već kupio auto i to ovaj auto. Gledajte ovo. Kraj se sve vrti na Fići, jer Fiću već kao znam da vozim i vozio sam je, tako da ja se nadam da će moj prvi auto nakon što položim biti upravo Fića i da će nekad narednih vlogova snimati odatle. Za grad je najbolja, definitivno. Znači, pogled ti, ja ne mogu da parkiram nigde. Mali metar. Jasen, koža, mislim, velika panorama. Ajmo, šefe. Kojim bojama želiš da napravimo da nam bude? Crveno i roze. Šalim se. Srebrno, belo. Srebrno, belo, zlato. Mislim da se to najbolje uklopa u stan. Sada zaustavljamo, nadam se će nas pustiti da snimamo. Prva stvar koju smo našli jesu svećice. Ja sam za to da uzmemo žute. Pa ja se ne slažem da uzmemo žute za... Molim, 1800 dinara. Mićo, svećice su fazon 300 dinara kod Kineza. Vidi, ovo je fazon 3800. Skoro da uopšte nema izbor neko. Odjavit ćemo se i ići negdje drugo, ovo nema smisla. Zašto mi je rekla? U Pepku i u Jisku. Jumbo. Ima rada ovde šta da krka. Next place. Propušten poziv od Jane Dačuvić, sad ćemo da je zovemo. Hello. Halo dušo, kako si? Hello. Ćao, super sam, što radite? Išli smo u Tempo da nađemo ukrase za Jelku. Pa smo tebe zvali, rekao si slobodan da ideš sa nama. Idemo drugi put, mi smo mislili na druge radnje, pa ako možeš sa nama. Mogu, ja sam slobodna, cijela sljedeće nedelje. Yes! Eto, Jana Dačuvić je potvrdila, tako da ćemo ići sa njom. Kupujemo ukrase. Dobro jutro ljudi, sada je 9:07, kasnimo jer krećemo da pokupimo Janu Dačuvić. Do kraja ovog videa ćete vidjeti koje to ukrase stavljamo na našu Jelku. Što se desilo umeđu vremenu? Šta si radila? Šta si radila, reci? Iste me izveli 15 sati. Ili imaš neki komentar? Jel se kaješ? Lea nam je rekla u ovim situacijama da je ostavimo samu, iako je trebalo da ide sa nama u kafeteriju, ni manje ni više, znate koliko voli kafeteriju, tako ostaće u hodniku i upalit ćemo te Teutirović, premamo se. Idemo kod Jane. Obično Jana malo zakasne, ovog puta smo mi zakasnili puno. Ja vlogmas! Ja sam se. Ja! Ja vlogmas! Ja! Osjećam se kao da varam Stefanom vlogmasa vašim. Znaš da mi je to prošlo kroz glavu? Pozvonu sam da je Jana na svakom vlogmasu na YouTube. Da, ma nisam se još pojavila u njegovom, tako da jako je razočaran, ljud, da... Uglavnom ljudi, krenuli smo na prvu destinaciju koju je odredila Jana. Idemo da uzmemo kafeteriju. Update Mićine kože. Koliko ti dobro izgleda, sve mi moju. Ali radio sam juče. On je juče radio laser, njegova je sva izbrazda. Pevam u garaži kao ona Natalie Jane. Znate ono s TikToka? Prelistamo jutarnju štampu. Živjeli za početak vlogmasa. Srećna praznična sezona. Sreću i tebi, Jano. Najlepša kafa iz kafeterije, volimo vas mnogo. Briki Mića, sve što želi u životu, on si zainati i uradi. Bio nam čas u muzičkog i on je od uvek želeo da bude operski pevač i pitao je profesorku muzičkog. Profesorka, jel mogu ja da budem, kako si rekao? Lirski tenor. Lirski tenor. I ona je rekla ne. Nisam možda obrazovana kao ti, ali sam zvezda velika za tebe, bra. Ne mogu da nosim kafu i da vlogujem, znači ovo je too hard. Ljudi ni ne znaju koliko je ovo težak posao. Hajde, Jano, kolo da igra.
pošto Jana plaća da nas dovede ovdje od strane Tehnocentra Mag, šalim se. Kao da redom idemo reklamiramo, da. Ništa nije reklamiramo. Ja očekujem da će unutra biti 1000 ljudi, sigurno 1. decembar svi su otišli da kupuju. Za... Neko, Jano, u tvom mehuriću u kom živiš možda ljudi i kupuju za Božić, mislim... Da nisu svi uzbuđeni. Mi da korišemo samo jelku ili ti nam predlažeš i stvari ovako kao... Pa i stvari ovako. Naravno. Mora, okay. Da. Oh my god. Jana nas je dovela u Fendi Prada Versace prodavnicu. Misli daš 24.000 na selo? Ovo molim vas pomoć. Nisi slušao. Nisam znao da ljudi treba danas da podignu kredit da bi kupili svoje ukrase za jelku. To mi je tako Kinezi, Mićo. Šta? To mi je kič, ono 2000-te Christmas. Ovo, tipa uzmemo ovdje, ali opet 1300 dinara jedan vrh. Dobro, ovo im je veliki Christmas. Vrati, za ove pare ću... Za ove pare ću da unajmim pravog deda mraza. 16.000. Nije toliko slatko. Mi imamo milu za džabe iz kontejnera. Ali gledaj sad, ove kuke, ove su lepe. Meni su te keč. Dobro, daj onda neke druge, jer za dve kuke 300 grama nije puno. Ove mi se dopadaju jako i mislim da će se super uklopiti. Mi djeluju ko obojene temperom pa i loše ispod sada. Njema. To možemo sami DIY. A nije, lepo sam. Meni su baš dobre, iskreno. Koliko ćete? Evo, ti nam reci koliko. Ti, a nećemo samo jedne, gleda. Hoćemo više, a? Imate vi kao budžet ili ne? Sve? Ne imamo budžet. Pa onda uzmi 4 za svaki slučaj. Znači, uzimamo ove. Uzet ćemo kao 3 komada. Prelepo. E pa daj, gledaj, ja ništa ne radim. Prelepi. Tako teksturisani su, baš ono, ovi su preskupi. To je investicija u Christmas sreću, nemoj da kvariš Božić. Hvalno video i svi su 900 dinara. Možete da uzmete pohvale za ispred, ali ovi su mi kiđu baš uložni. Ja, Bože, sve pare ću da potrošim, ali si ti sve. Što si mislila za uvaljenje u Vlogmas? Ajde bre, nemoj da kukaš uopšte. Ja, ljudi, vidite koliko su ovi lepši nego što ste vi uzeli. Da je bukvalno tačno duplo skuplji. Da. Ljudi, završili smo sa prvom prodavnicom i evo sad ćemo kao Lea Stanković da ocenjujemo uslugu. Ja ću biti Cale. Ću reći bolje što nisu kao pričale, ja ne volim kad me prate radnice. To mi je baš bilo dobro, bukvalno smo bili sami, mogli smo i da snimam. Osjećaj kada upiriš u ljude kameru kao pištu da si im uperio. Imam osjećaj da će da me tuže. Mislim, razumem, stvarno. Pa evo jesen, samo da pitam. Nisi prizvala još uvek Božić u naš život, failuješ. Kraj, nema kraja razočarenjima danas. Ulazimo pored Grmljana na ovom Beogradu i ja sam video ovo. Koliko ti malo hvali to? 50 evra jedan. Ljudi, znate vi koliko košta ovo u MC setting? Ne, ovdje se dolazi uveče, to vam je jasno. Vidi, ovo je ovdje zove. Neki ljudi kradu kukuruz. Izvini, brate, mi ćemo... Da snimam 10 godina za YouTube, 6 sam već u Beogradu, tako da ja sam više od pola moje karijere ovdje. 10 godina? Jebote, Jana jeste dinosaurus, pa ti si jedna od prvih. Ti si bukvalno jedna od one dece kao koja je odrasla na internetu, u smislu... Da, mislila sam da pravim neku žurku za 10 godina, u junu 2024. Jako to važno. Mićo, ti si to zaprljačio, sad ćeš svaku pojedinačno da izvodiš. Dobra, ajde, nije već. Idemo na sljedeću lokaciju, to su Kinezi na Novom Beogradu. Ajmo, da čujem, Mićo, ovo je tvoje mjesto. Došli smo, ovo je moje mjesto, ja se šišam ovdje u blizini, tako da znam za Oli. Da vidimo čije će mjesto biti bolje, jer ono koje sam moje, ja preporučila. Pa za moj džep ovo. To bi voljela da nema ništa. E, da kupite. Ne. Možeš da mešaš i nastaviš ovako. Pazar mi ne da da kupim ovu oklagiju koja ostavlja print. Bukvalno nemam božićni duh. Uzet ćemo ovo za kolačiće, taj video izlazi jako brzo. Moda za led. Ali zamisli, dođe ti gosti ti u ovome. Ali da, jako sam iznervirana trenutno, neću da vam priznam da dobro odde. Šta misliš da uzmemo kao? Možemo to, možemo ovo. A dobro, kako ćeš to u jelku? Pa ne znam, 400 dinara. Jeftim. Hajde, stavit ćemo jedan, možemo da stavimo... Nemoj srči. To neće dobro da stoji, bolje da uzmemo mašnje. O, mašnje da mi se mašnje. Zar se sviđaju mašnje, pa to si... Te video, ja negde seljak video negde na Pinterestu. Ali ti si vidio na onim velikim jelkama onu mašnu od 100 evra, Lazare. A uzmi bar dve zvezde. Hajde, dve zvezde ću uzmem, jebali te zvezde. Loko, loko, a ja slika sam vidio. Leuša Alfa. Da, meni ovo i ovo daje onako vibe. Kad zamisliš onu jednu basic jelku sa ovo u životu nisam vidio ovakve ukrasi. Da, ovo je baš kao, ne znam. I, reci samo, i ove reci gde je jeftinije. Ovdje, apsolutno. Vidite,
250 dinara sve ovo, 500 dinara sve ovo. On zapeo za Mašom, čovjek video, kažem, seljak negde i oće sad uzme Mašu. Jer šta misliš o ovome? O, užas, znači žuti se sve. Uzeli smo dve kecelje. I zašto dve kad ti u kuhinju ne ulaziš? Treća stvar koju hoću da uzmem jesu kapice da imamo za neki video. Nemoj da štediš, bre, uzme ove skuplje, hoće da uštedi svuda. Pa ne znam kome je blokirana kartica. Razmišljam da imam ogromnu glavu. Došli smo do kraja boravka u Oliju, našli smo jako, jako jeftine stvari. Sada idemo u MC-tu po jednoj preporuci da kupimo svetiljke koje se neće zapaliti. Baš obratite pažnju na svetiljke zato što mnogo stanova se zapali upravo zbog novogodišnjih svetiljki. Cena računa iznosi 4400. Ovo se jako isplati, mi smo baš dosta stvari uzeli. Bukvalno realno smo, objektivno smo mogli cijelu jelku da okitimo ovdje, tako da ako tražite nešto gde hoćete, za neke male pare dođete ovdje, stvarno se isplati. Oli. Gdje ćemo preživjeti do kraja ovog videa? Koliko para dobijaš za ovo, bipovat ćemo. Topli obrok ti sledi, Jano, ne brini se. Nadam se da ste smislili moj novogodišnji poklon da me čeka ispod jelke. Pazi smo da je Jani zaista muka. Meni ovako, znači ruke mi se tresu. Odem unutra da ti uzmem neku čokoladicu imam, i vode. Imam je onako. Ona ima čokoladicu kod imaš dijabetes. Ono kako zamišljate, Janu Dačević takva je, ali sad već ne preterujem. Znači, bukvalno kad smo je upoznali, bili smo u fazonu sve što ona radi nosi sa sobom, sve ima smisla. Mislila je u 8 ujutru da krenemo, da kupujemo, iako je ovo naš video. Ću povratiti, meni ovdje stala čokoladica, ali zamisli povratim. Odma ide na thumbnail, si ti luda. Eksploatisat ćemo tvoju mučinu do besvijesti. Tu mi je. Sve okej sa Janom. Ova flaša ovdje govori više od jednu reči. Mislim da znamo zašto ti je muka. Jani muka, možemo da pitamo 2-3 pitanja. Samo mi je što fali. Znate da bi meni nikad nije bilo više muka u životu nego sad? Znači, tako sam loš vozač. I idem pa se zaukam pa zakočim. Ljudi, ovo je sad treće snimanje ovog videa. Znači, bukvalno, Jano, dobro preživiš. Da li vidiš svoj život sa muđom do kraja života? Vidim ako mi ne bude muka. Šajte, da, vidim. Da, iskreno, naravno da vidim. Mislim, ne bi bila s njim 7 godina već da ne vidim. Jedva čekam, bukvalno, život sa njim. U kom gradu biste živjeli kada biste živjeli zajedno? To još uvijek ne znamo. To je baš onako kao veliki upitnik. Jel postoji opcija inostranstva? Pazi, sigurno nećemo u inostranstvo, ali meni to najveća želja, ali kao ne bih se nikad usudila. Kad bi mogla da menjaš ormar sa Leom ili sa Marijom Žeželjskim, bi pre menjala ormar. Mislim sa Leom, zašto ne ima više onih dizajnerskih torbica. I Vanjhal, naravno, ovo je već peti video u kojem spominjamo našu dizajnerku Leu. Samo da prodam njene torbice, pa mogu da kupim fin auto. Reci nešto malo ružno što te nervira kod mene i Lazara. A slobodno. Ali pazi, ja sam lako uvredljiva osoba. Sad će ona da da neki backhanded kompliment, tipa. Da, ne. Nervira me što je Mića toliko vreda. Nervira me što se ne družimo više. Devojko, evo te smislim neku manu, a manu ljudi. Sad trudim se s tome. Da sam ja pre svega jedna savršena osoba koja nema ni jednu jedinu manu i po meni treba ceo sve da se ravna. Ne, koja je mana kod mene? Mi smo rekli stvarno, znači u krugu svih ljudi koje smo kao upoznali u protekli kao 2 godine, da si stvarno normalna i samosvesna devojka. No. Meni je Jana posle tog letovanja baš dosta pomogla da se setim nje i da budem u fazonu, ne mora stalno sve da bude na maksimumu, da ja sam jedan najviše psiholog pre svega. Yes. Što Stefan isto rekao, kao moraš nekada da se iznerviraš, moraš da izbaciš to iz sebe, kao sigurno to držiš u sebi, ako stvarno ne držim obećava. Stvarno me boli uvo, stvarno me boli uvo. Bio jedan kratki Q&A, sad ćemo da idemo do MCT. Ljudi, restoran domaće kuhinje na drugom spratu. O, idemo odmah u restoran da jedemo. Šta pečete? Ćao vlog, ne smemo da snimamo u MCT, zato te krijemo sada ovdje u ovoj kutiji. Tražimo sijalice, možeš neku dekoraciju za stan. I da jedemo. Mi smo svećice, jel te, za ukras za jelku. I kaže Jana da su u MCT. Prema mojoj preporuci. Ukrase, da. Neće se zapaliti, ponavljam peti put. Zavisi kao zapalim se stan i Jana kriva. Pola puta smo shvatili da mi smo mogli da uštedimo već dosta novca, da smo kupili preko računa firme i to sam se sada setio, jer ovo je sve potrošni materijal za video. Samo to htjela da kaže da se pohvali da ima firmu. Dobit ćemo popust 20% na sve. Blamiramo se već pola sata na kasi, zato što meni odbija sve kartice, odbija ih. Pa nema ništa gore nego blamovi na kasi. Da, muđa je došao. E, čao, odmah. Imamo sličan mikrofon, vidite to. A tvoj mnogo dobro hvata, ja sam slušao, nekako je duboko onako i naravno tu kao što ga je mami za slučaj da mi će na kartice opet ne radi. Bla. Vršili smo konačno sa MC-tom. Potpuno nismo dobro uveli muđu u video, samo smo rekli da. I muđu se desi. Hajde ovako. Smo bili u fazonu, sigurno se nećemo sresti, ne možemo da čekamo bar sat vremena. Toliko smo se blamirali na kasi da je i on stigao da dođe. Bog je blagoslovio mene sa vama i vas sa mnom. Kad sam došla, tipa nikakva najava, neće ni muzike biti.
Pre svega, Jane želimo da se zahvalimo, mnogo nam je pomogla danas što nas je odvela na lokacije i uzela nam sve pare iz džepa jer su bile preskupe. Živim svoju svrhu. Koje stvari bi radila za džabe? Vodila ljude po prodavnicama. Uglavnom ljudi, to je to za ovu epizodu. Hvala svima koji ste gledali, a već koliko sutra, kao što kitimo jelku i ukrašavamo. Da, rekao si Mićo. Ukrašavamo ceo stan, tako da nemam bukvalno ništa pametnije da odjavim. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i kliknite zvonce da vam stigne notifikacija. Ljubimo vas. Sad vas je poljubio. Ćao.